Oca i Sina i Svetoga Duha. Čuli smo najpre u čitanju Svetoga Pisma šta je govorio Sveti apostol Pavle, a on je pre oko 2000 godina govorio o svojim viđenjima i o slušanju neiskazanih reči. A potom smo čuli Sveto Evanđelje, gde sam Gospod je govorio svojim učenicima. Od ovih reči koje su pre 2000 godina izgovorene, dakle, prošlo je mnogo vremena i mi njih, kao i celo Sveto Pismo, čitamo čitav ovaj period. Njima se nadahnjujemo i učimo se i poučavamo šta treba da radimo, kako da razmišljamo, kako da vrednujemo ovaj svet i sve što se u njemu događa. Naša pažnja je usmerena na budućnost, na Carstvo Božije, na dolazak Hrista Sudije i dolazak večnog Carstva Božije. Ovom dolasku prethodiće teški događaj, neprijatni događaj za istoriju čoveka i za čovečanstvo. Zbog toga što poslednja vremena donose velika iskušenja i veliku patnju za hrišćane, zbog toga mnogi imaju lični problem da se sa tim nose, da to shvate, i mnogi su hrišćani kroz ovu istoriju, od kad su ove reči izrečene pa do danas, često padali u strah od poslednjih vremena i od poslednjih događaja. I često misle da je ovo vreme u kojima mi živimo, ljudi misle da je najstrašnije, najteže od svih vremena za hrišćana. Ali tako su mislili hrišćani u prethodnim periodima. U 6. veku, kada je sveti car Justinijan restaurirao Romejsko carstvo, hrišćanski veliki car koji podigao Svetu Sofiju, u Palestini živo je monah Ava Varsanufije Veliki. On je bio zatvornik i obraćao se monasima preko pisama. Jedan brat mu se obratio za neke savete, praktične savete, pošto je hteo da ide da živi sam u keliji, da se moli Bogu. Ali u tom pismu, kada mu se obratio, izneo je neke svoje pomisli, da ga je uhvatio strah da se približilo poslednje vreme. Ava Varsanufije mu odgovara sledeće reči: Brate, poslušaj me jer te ljubim u Isusu Hristu. Što se tiče kelije, reći ću ti da je Gospod naš Isus Hristus rekao: Dolazi čas i već je nastao, kada će mrtvi čuti glas Sina Božijega i čuvši ga oživeće. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako dadi i Sinu da ima život u sebi. Ja ti govorim, vreme da sa Bogom uđeš, misli molitveni život, zrelo je. Napravi sebi novu keliju i uđi u nju imajući Boga za putovođu, a potrebne stvari i iskustvo doći će sami po sebi. A dalje mu kaže ovaj sveti otac i starac: O pomisli koja ti se javila, znaj da je ništavna i da te vodi ka sujeti. Ko ne zna da mi živimo u poslednje vreme? Posle ga još malo poučava i kaže: Uručujem te Bogu, od njega dolazi i pomoć i milost. Amin. Dakle, on je shvatio da taj monah, baveći se pomislima o poslednjim vremenima, da se smućuje i da ga te pomisli vode ka sujeti. I kaže da su te pomisli njegove ništavne, jer ko ne zna da mi živimo u poslednje vreme. Reč je o 6. veku, o slavnom veku za
hrišćanstvo i za hrišćansku crkvu i za našu hrišćansku istoriju. Dakle, pre toga mu je govorio da uđe u keliju, da se moli Bogu, savetu ga da je vreme zrelo, da se on moli da živi na taj način. Dakle, veliki starac, kao i mnogi drugi veliki ljudi, mislili su za svoje vreme da je poslednje. Od tada prođe 1500 godina. Dakle, misli da je u poslednjem vremenu, ali nema panike, nema grča, nema straha, nema optužbi na račun drugih ljudi, ali ima mira, spokoja, ispunjenja obaveza i poslušnosti. Ove reči ovog starca mogu da nam budu pouka kako i mi da sagledamo naše vreme. Dakle, možemo da mislimo da je to vreme i najstrašnije i poslednje, ali ne treba da od toga pravimo sami sebi problem u životu, da idemo, kao što je upozorio ovog monaha, ka sujeti. Ne sme da maltretiramo ni sebe, ni druge zbog tih svojih stavova. Dakle, imamo pravo da mislimo da smo u poslednjem vremenu, ali nije dobro da te pomisli nama loše utiču na naš život, na ispunjenje svakodnevnih obaveza, da gubimo mir, da gubimo spokoj, da imamo strah, da padamo u osuđivanje i svašta drugo. Dakle, molitvama ovog starca i svih svetih da pravilno se odnosimo prema ovom vremenu. Može ono da bude za nas i poslednje, ali mi moramo da živimo na jedan normalan hrišćanski način, da ispunjavamo hrišćanske obaveze, da imamo mir. Onda će nam Bog pomoći i u ovom vremenu i svakom. Njemu slava i hvala, vavek. Amin.